U ovom trenutku, pritisak na zlatnu krv je izuzetno veliki, moraju da dobiju ovaj meč da bi imali dovoljno novca za predstojeću školsku godinu. Nije jednostavno kada su svi protivnici mnogo viši od njega. Pokušavajući da se seti šta je naučio, primenio je tehniku kontrole lopte, kako je učio učitelj. Iskoristi svu svoju snagu da se popneš, about. U trenutku kada se otvorio jaz pred njegovim očima, on je iskoristio svoju levu nogu i napravio gol delom zato što je on navijač za Mesija Taubel. Iako je ostalo vrlo malo vremena, ipak nije dozvolio sebi da se preda, njegove noge natopljene znojem drhtale su od iscrpljenosti energije, jurnuo je napred da zgrabi loptu sa nogu seniora plavog tima. Kada ga je cela ekipa videla, odmah im se vratila borbenost, zaostatak sada ostaje još 3 gola, mogu li oni